Dobar dan i dobrodošli u 43.21. Moje ime je Miljana Jeremić. A sa mnom su danas njuzovci, tačnije autori portala, ako mogu tako da nazovem, Newsnet. Sa mnom su Marko Dražić. Dobar dan, Marko. Dobar dan. I Viktor Marković. Dobar dan. Zdravo. Hvala gospodo što ste došli, što ste u Nišu pre svega, dobrim povodom, ali o tome ćemo malo kasnije. A ja moram prvo da spitam kako ste, pošto je to jedno od najpopularnijih pitanja prethodne dve godine. Jeste dobro? Jesmo, dobro smo. Ja sam uvek srećen kad dođem u Niš. Uvek imam taj problem što se malo prejedem u Nišu. Ne znam da li je to, da se više prejedem ono za večeru kad jedemo neko meso, neki roštilj, neko pečenje ili burek ujutru, tako da otprilike uglavnom se oporavljam od hrane, ali ako to izazmemo, super sam. Viktore? Da, takođe. Ja nisi isto... prvi put ovde? Nisam prvi put ovde i uvek je, što kaže Marko, lepo u Nišu. Ako izuzmemo taj problem, malo da se oporavimo posle obroka, u suštini smo okej. Da, nama je ovde interesantno u suštini, pogotovo nama koji radimo u medijima, tema Newsnet, jer je to ipak jedan originalni portal kakav nemamo. Možda su pokušavali neki da naprave, tokom prethodnih godina, vi postojite od 2010. da naprave neke kopije i da pokušaju nešto slično da urade. Međutim, meni se čini da je vaša najveća konkurencija zapravo u ovom trenutku, a možda i neki duži period, realnost. Čak sam na jednom vašem tekstu u komentarima pročitala da je jedan vaš čitalac rekao da imate trenutno upravo najveću konkurenciju realnosti, da je to teško nadmašiti. Pa je li teško nadmašiti i je li realnost sada malo poljuljala, da kažem, stvari u Newsnetu? A jeste, to su komentari koji nas prate od samog početka, pre više od 10 godina, kada smo krenuli da se bavimo ovim. I tad je realnost bila onako glavna konkurencija, međutim, ja mislim da je vremenom još onako malo ojačala ta konkurencija u vidu pravih vesti. I sada smo mi nekako, ja mogu da kažem, prestali da se borimo protiv toga, iako smo u početku nekako malo pokušavali da budemo smešniji od realnosti. U poslednje vreme, ja mislim da više ne obraćamo pažnju na to, možda smo se i predali i pustili da onako stvarnost pobedi naše tekste. Da imaš onaj moment kad su prave vesti same po sebi smešne, imaš i tabloide koji dodatno to još stavljaju takve naslove koji nekad deluju kao da smo ih mi smislili. Meni je bilo jako zanimljivo, juče smo baš pričali kako smo došli u Niš, kako je pre nekoliko dana na južnim vestima bila neka vest koja skroz deluje njuzovski. Sad malo parafraziramo, ali otprilike raskinut ugovor sa firmom, nema problema jer je bilo problema. Tako da, znaš, ta vest, mislim, sjajan je naslov, vidi se da je novinar namerno hteo da napravi malo i foru naslovu, ali da, to je prava vest i nekad je teško nadmašiti takve neke događaje. A u kom trenutku ste došli na ideju da napraviti onu rubriku Nije njuz, pošto je to definitivno ono što je neka realnost zapravo protiv koje vi idete, odnosno koje vam je, kažem, konkurencija opet? Pa mi to od početka zapravo imamo neku ideju, mislim da čak originalno to nije ni bila naša ideja. To Nije njuz je hashtag koji je nastao na Twitteru, koji nismo mi smislili, nego je to negde još od 2011. godine se pojavio. I onda se čak desilo da su M čitoci neke takve vesti sami stavili hashtag Nije njuz, pa su onda krenuli i mediji, ozbiljni neki portali da napišu Nije njuz, dve tačke, pa napišu koja je prava vest. Tako da ta rubrika je zapravo nastala potpuno organski, onako što se kaže, iz naroda. Nismo je mi osmislili, ali smo je usvojili nekako i prihvatili. A i nam je zabavnije zato što mi često smo svih ovih godina vidjeli neke takve prave vesti, pomislimo ja ovo kao da smo mi smislili i onda zaboravimo te vesti. I onda kad treba nekim tribinama da navedemo neke primere, mi ne možemo da se setimo i onda je ovo bi jedan od načina da ih mi negde skupimo na našem sajtu, da svakog meseca ubacimo jednu, dve, tri, četiri. Pa to vidim i našim čitaocima zabavno da vide kao koliko je zaista nekad tanka linija između pravih. A od nedavno i u samom podcastu komentarišemo upravo te vesti koje zvuče kao da su njuz, ali su se zapravo desile. Da, da. Ono što hoću svakako da vas pitam jeste da li se među tim tekstovima koje ste do sada napisali, bilo ih je mnogo, znam, ali da li se desilo da ste predvideli zapravo nešto? Da ste recimo to tako napisali, reći naravno o izmišljenim vestima i da se zaista nešto tako ili slično desilo? Desi se ponekad. Mi uglavnom nismo, kako bih rekao, nismo toliki proroci. I za neke naše vesti je verovatno bolje da se nikad ne dese. Ali desilo se par puta. Evo, meni pada na pamet jednom kada je kolega Miroslav je napisao vest o tome da se Googleovo vozilo izgubilo. Googleovo vozilo koje snima one Street View mape izgubilo u beogradskom naselju Kaluđerica, koje je onako malo divlje.
I nekoliko meseci posle toga smo stvarno vidjeli članak gde je vozač Googleovog vozila koji stvarno snima, jeli, kao onaj Street View, negde u Kaluđerici, otprilike izašao iz kola da pita nekog kako da se izvuče iz Kaluđerice. Jeste, bilo je sad nedavno, bile su te ove, kad su bile aktualne vesti o lažnim dojavama bombama, mi smo imali tekst da je propala lažna dojava bombe jer se uopšte niko nije javio na telefon i bukvalno istog dana, mislim 5-6 sati kasnije, se desila situacija u Kragujevcu da je neko dojavio bombu valjda u zgradi MUP-a i u zgradi opštine koje su, koliko sam shvatio, jedna pored druge i da je MUP evakuisan, da je opština ostala tu jer niko otprilike da li taj mail nije pročito, se nije javio, tako da otprilike bukvalno smo nekoliko sati bili brži od realnosti. Da, eto, meni je ta vest jedna od najomiljenijih u poslednje vreme, jer zaista krenuli su ljudi na društvenim mrežama da dele iz, na prvi ono pogled, kao i većina vaših vesti, pomislili smo, jao, pogledaj, kao, da li je moguća, kao moguće, realno, mislim, nije nemoguća stvar da se dogodi kod nas. Ono što me takođe interesuje jeste, mislim, suvišno je pričati o tome da je Srbija danas nepresušni izvor inspiracije, pretpostavljam. Mislim, je se to zadržalo i dalje, je li to tako i dalje, je li verujete da će to tako i biti i koliko još? I je li se plašete da će u jednom trenutku možda onako doći nešto sve u neki red, da možda nedostaje inspiracija malo za tekstove? Pa ne plašimo se, ja zaista i Viktor i ja imamo tu teoriju da uvek će biti nekih tema i kogod je na vlasti, bit će. I u svakoj zemlji postoji nešto što treba kritikovati. Samo je činjenica da u Srbiji toga baš ima nekad i previše. Pa ne manjka tu inspiracije. Jedino je problem malo što mi u Srbiji, to se pogotovo vidi kad radimo s Kesićem emisiju, što mi nekako godinama gledamo iste aktere i to ne samo što gledamo iste aktere, nego gledamo iste aktere koji pričaju manje više iste priče. I to je onda malo problem, tu nekad dođe do malo zamora, jer ako Vučić može da ispriča 10 puta istu priču, mi ne možemo da 10 puta istu priču na duhovit način i original način obradimo, jer kao nećemo da se ponavljamo. Tako da je tu negde nama zanimljivo kada isti akteri, ako već pričaju manje više iste priče, kad ih malo obogate, pa onda kad imamo te neke detalje, jeo je ono, lignje u šerpici, spavao je na podu, u kaputu, kad tako neke detalje nove unese, to nama bude jako zabavno. Da, mi se zapravo i nadamo da će jednog dana ovaj zemlja postati takva da mi nemamo inspiracije. U smislu kao da će zemlja malo se unormaliti i ja čak mislim i ako se zemlja unormali jednog dana, da ćemo čak i tad uspeti mi da se snađemo. Tako da biće posla. Ma da, ako se sve ovo dešava zbog nas, samo mi uvek kažemo ne mora, stvarno ne mora. Ajde da se unormalimo, mi ćemo se kao Newsnet snaći nekako. Jesu navikli ljudi na vas, i ne mislim samo mi koji čitamo ono svakodnevno skoro, nego i ljudi koji su pominjani, jel prosto su navikli da je to njuz ili kao i dalje ima slučajeva gde ljudi ubeđeni su da je to nešto istina, da je, ili se ljute možda zbog nekih tekstova, oni koji su naravno javne ličnosti. Sve manje i manje se dešava da čitaoci poveruju u naše vesti i da pomisle da je to stvarna vest. Dešavalo se to najviše u početku, kada su ljudi još uvek otkrivali šta je to njuz. Sada ja mislim da manje više svi znaju, mada se ponekad desi. Evo, poslednji slučaj je bio ovo kad je bila nestašica benzina i kad je bila dodela ovih 100 evra ili 2 puta po 30 evra, pa smo mi imali vest da, na primjer, sada predsjednik je rešio da svim vozačima dodeli 20 litara benzina. I to smo napisali kao vest. I mi stvarno, i bez obzira na svoje iskustvo, mislili smo da je to kao, evo, to je neka naša fora i bit će ljudima negde zabavna. Nismo pretpostavili da će masa ljudi poverovati. I onda se desilo prvo kod nas u komentarima da ljudi pitaju, ej, a do kad su prijeve? Ne, mi smo napisali. Jer nismo napisali kad je rok. Jer smo napisali rok do sutra, ali nismo rekli gde se prijavljaju. Gde se prijavljaju, tako da su svi u komentarima pitali kao gde mogu se prijaviti. Niste ostavili mail, niste ostavili telefon, niste ostavili ništa. Onda kad misliš da je to kraj, vidiš da ima i sledeći nivo, a to je kad nam je drugar jedan rekao, onda smo tu čuli još od više njih da mu je kolega, stvari drugar njegov koji radi na pumpi u Čajeti, mi rekao, jel ti znaš da je meni juče došlo 3, 4, 5 ljudi da me pitaju šta je sa onih 20 litara, kad možemo da sipamo ti 20 litara, što smo čuli u komentarima da je širom pumpi se dešavalo da ljudi dolazi da pitaju. Tako da sve manje i manje se dešava, ali desi se i danas.
I to nas, mislim, mi nikad nismo imali za cilj da prevarimo čitaoce. Uvek nekako se trudimo da nekim tim suludim detaljima u samoj vesti stavimo do znanja da je to sve izmišljeno i da je cilj toga da te malo kao nasmeje, da te malo natera da, eto, razmišljaš i tako dalje, da te zabavi. A nikad nije bio cilj kao sad ćemo mi da prevarimo nekoga, ali u isto vreme nekako nam je, ne mogu kažem drago kad se to desi da prevarimo nekoga, nego nam je samo zanimljivo, eto, ta, prosto ovaj, i mi malo kao se zamislimo. Ali znaš, s druge strane, ako zaista predsjednik priča da daje mladima 100 evra, dva puta po 30 evra, penzionerima 10.000, što ne bi on rekao da daje vozačima 20 litara? Upravo to razmišljamo. Čak smo pričali da možda nije loša ideja, da možda on čuje to u našem, na našem sajtu i u našem podcastu, pa možda stvarno to i najavi. Da, to je zanimljivo, jer obično, mislim, zapravo uloga medija jeste da oni utiču na nešto, da pokušaju da promene, da iskritikuju, pa da samim tim neko od nadležnih reaguje na to nešto. E sada, koliko na vaše vesti reaguju, ili još bolje pitanje, koja je vaša uloga, kako vidite vašu ulogu na medijskoj sceni Srbije danas? To je dobro pitanje, mislim, komplikovan je odgovor. Ja bih rekao da kad smo kretali ovo da radimo, kad smo počinjali sa Newsnetom, jedini cilj nam je bio nekako da nasmejemo ljude, da ih zabavimo, a onda je vremenom se nekako tako zadesilo da nam sve više i više ljudi govori da prate zapravo šta se dešava, prate vesti samo preko našeg sajta, što nam je dalo neku dozu. Sad onda da moramo da razmišljamo i toj na neki način odgovornosti, da sad kao mi moramo da, pored toga što zabavljamo ljude, mi moramo i da ih informišemo. I mislim da je tu negde se krije odgovor na pitanje. Mi i dalje ne želimo da prihvatimo do kraja možda tu odgovornost, da sad mi moramo nekog da informišemo, ali u isto vreme nam je i to u glavi da sad ne možemo da samo se zabavljamo, nego da malo možda moramo da razmišljamo i o tome da će neko da se informiše preko nas i da onda samim tim i mi, ne mogu kažem, pazimo šta objavljujemo, ali više obraćamo pažnju na to koja vest je bitna, koja vest je manje bitna, čemu mi treba da posvetimo više pažnje. I tako dalje. Ne da, mislim, da li, to još, da li ima još nešto. Mislim, to je još pojačano kad je reč o našem podcastu, jer sam tu ja čuo i svi mi kako mnogi ljudi baš to kažu, da slabo prate vesti, da čak neko i kad gleda i Kesića i Ivanovića, čak i tu kad gleda i inserte predsjednika kad priče, da čak i mu i to više ne prija, bez obzira na neke duhovite komentare, pa onda smo videli da ljudi neki samo kroz naš podcast se informiš, jer mi tu onda ne puštamo inserte, nego mi ćaskamo onako neformalno i kažemo, Vučić je rekao to i to, Ana Brnabić je rekla to i to, što je onda ljudima možda lakše da od nas čuju prepričano i uz neke naše onda dalje neki komentar, nego da originalno slušaju naše političare. Kako mislite da je prihvaćen podcast ovdje u Srbiji? Rekla bih da je prilično nova forma ovdje u Srbiji, mislim u tom smislu da tek onako je u nekom, da kažem, porastu broj podcasta i tako dalje, imamo manje, neke koji su možda manje gledani i tako, ali čini mi se da inspirišete ljude da snimaju. Jel vam se čini to isto? Da, mislim da nekako je logično da je sama ta forma postaje sve popularnija, jer ljudima je možda malo više muka od klasičnih, ajde kažemo, radijskih ili televizijskih emisija koje su, kako bih rekao, previše isplanirane, previše formalne. Hteli bi da čuju neki možda i opušteniji razgovor, a u podcastima je upravo to. To je upravo ono što podcasti daju. Daju ti malo neku neformalnost, malo neku slobodu da možeš s nekim da pričaš ako treba i dva sata o nekoj temi sa nekim gostom, ili ako nemaš gosta, opet kao možeš sam. Mi nemamo gosta, da pričamo više od dva sata nekako. Da. Tako da, ovaj, to je, ja mislim, ta neka sloboda i ta neka neformalnost je ono što je primamljivo, plus što je jeftinije snimiti, ja mislim, jednu epizodu podcasta nego jednu klasičnu televizijsku emisiju. Tako da to je isto sve nekako zajedno, i taj produkcijski deo što je jeftiniji i taj deo sa gledalačke strane koji je neformalniji, sve to zajedno nekako čini da podcasti postanu svegledani. Da, i mislim da je u startu i ta reč podcast je onako imala neki malo mističan prizvuk koje nekome delovalo privlačno, nekome odbojno, ali mislim da prosto nije sad to nešto toliko fundamentalno novo. Mislim da neki ljudi a priori su imali neku verziju prema podcastima, ali mislim da je to zaista nešto što mi pratimo godinama i na radiju, na televiziji, samo to malo drugačija forma, što su sagovornici malo opušteniji, neformalniji, i što ti nemaš ograničeno trajanje, tako da zaista možeš
traješ i 10 minuta i 4 sata i to je onda velika prednost. I možeš da gledaš kad god hoćeš, mislim to je isto, no, možeš da pustiš kad god hoćeš, možeš da pauziraš, pa nastaviš sutra, možeš da premotavaš, mislim, ali sad kad pogledaš i na televiziji isto imaš premotavanje, znači sve se kreće u tom nekom pravcu da je gledalac onaj koji odlučuje kad će šta da gleda, šta će da gleda i tako dalje. Mislim da i televizija nekako postaje više skup nekih pa da, emisija. Pa da, više nemaš ono žurim kući, počne u 9 serije ili neka emisija ili nekako sve tako. Sve možeš da vratiš, sve možeš da pustiš na YouTube-u danas i da... Tako da i ta granica između i podcast i televizije na način gledanja mislim da isto je nekako manja. Kakvi su planovi za najednji period? Nastavljate s Kesićem, nastavljate Filosof News, podcasti, ima još nešto što nismo pomenuli, a bitno je? Pa nastavljamo, da, nastavljamo i sa Kesićem, nastavljamo ovaj, i sa ovim podcastom koji sada imamo. U planu su neki drugi, ne mogu kažem formati, jer to su kao neke druge emisije koje planiramo da opet pustimo na našem YouTube kanalu, a u planu je i da od nekog septembra ili oktobra ove tribine koje sada imamo po Srbiji, putujemo po Srbiji i pričamo o raznim stvarima vezanim za medije, za medijsku sliku i tako dalje, planiramo da to pretvorimo na neki način u podcaste, samo koji će se snimati pred publikom uživo. Tako da to je nekako onako neka stvar kojoj se radujemo. Naravno, to treba malo isplanirati, zato ne možemo da kažemo tačno kada će da počne. Neće pre oktobra, novembra to početi, ali da, radujemo se i neka ideja da kad krenemo na tu turneju, da jedan podcast uživo snima i u Nišu. Eto je jedna ekskluziva, ne znamo kad. Neće sigurno biti pre novembra, ali evo čisto da vaši gledalci mogu da planiraju ko nas voli. Nisam vas pitala, verujem da svi koji sa Juga Srbije su tu, vole da to čuju, koliko je Jug Srbije inspirativan vama? Je li ima puno dešavanja? Meni se čini da da. Pa, šta, jeste inspirativan, ali je problem, mediji su u Srbiji malo centralizovani. Mislim da nama se to dešava ne samo na jugu. Mi, u koji god grad da odemo, nas neko pita što više ne pišete, pa ti onda neko ispriča neku lokalnu aferu, nešto što se desilo u tom gradu. I toga stvarno ima i na jugu Srbije i na severu Srbije, mislim, svuge toga ima. Mislim da je jedan od problema taj što mnoge vesti ne dođu do medija u Beogradu. I nama i na njuzu često problem da iako napišemo neku super foru vezanu za neki događaj, recimo u Leskovcu, da bi većina naših čitalaca to razumela, moraju da znaju originalnu vest. A ako ne znaju originalnu vest, nije im jasno. I to onda mnogo lakše, recimo, da obradimo i kroz podcast ili sa Kesićem kad bude neki zabavan video prilog. Kad vi vidite neki smešan video iz Niša, Leskovca, Vranja, da onda to mi prokomentarišemo, jer onda ti ne treba kao gledalcu neko predznanje, nego ti vidiš šta se desilo i onda čuješ neki naš komentar. I zato uvek pozivamo, gde god da se nađemo, pozivamo ljude da nam šalju ono što oni misle da je zanimljivo i što je smešno iz njihovog grada. Tako da evo i ovu priliku da iskoristimo, da pozovemo i Nišlije i sve sa juga u ostalom, da nam pošalju ako vide neki zanimljiv prilog koji se emitovao na nekoj lokalnoj stanici. Da, evo, pozivamo ih. Hvala vam što ste bili gosti emisije 43.21. Ja se nadam da se uskoro ponovo vidimo u Nišu. A tema ima mnogo, ovo je vrlo kratko za sve ono što bismo mogli da pričamo, ali svakako mislim da smo ono najvažnije. Treba pokrenete podcast koji može trebati u nedogled i onda možemo duže da pričamo. Da, imamo podcast. Da, zašto samo 15 minuta možemo da pričamo? Da, evo pozivam vas kod koleginica Milice i Tamare u podcast Retrogradni da gostujete. Ako možete mi obećate, evo bilo. Evo, javno obećamo kad dođemo sledeći put u Niš, ako ne budemo knap nešto sa vremenom, bit ćemo u tom podcastu. E pa hvala vam i onda se vidimo. Hvala vam. Ćao. Hvala vama što ste bili još jedno izdanje 43.21. Mi se vidimo i naredne nedelje.